Svane Toliću, dobro jutro. Dobro jutro. Kad sam zvao kod vas u kabinetu, rekli su mi da ste na terenu, da ste na gradskom stadionu, a gde bi na drugom mestu. Ja se u ovom trenutku osjećam prijatno i slobodno ovde, s obzirom na neke druge situacije, ali to vas ne treba da interesuje. Ko bi drugi, komunalac, vidim na sve strane ste otvorili poslove, žurite da do onog roka kad dolazi Dinamo iz Vranja, kako ste obećali, završite sve. Ba zbog toga i žurimo, dakle malo se možda i kasnije u sve krenulo. Prvo kolo je već 20. valjda, jel tako, igraćemo nedeljom. 21. 20. ili 21. Dinamo Vranja? Da, 20. I zbog toga žurimo da ispunimo te uslove koje nam je ona komisija zadala, tako, ima nekih 15-16 stavki i za sad napredujemo ovaj deo sredine. Ajde, najprve ono što vidim, ove žute trake, šta je to? Da, to je bila jedna od tih naredbi ili jedan od zahteva da stepeništa budu ofarbana u žuto, da se jasno vide u slučaju nekih nepogoda ili nezgoda, da se jasno vidi gde treba ići, treba i protivpožarni neki prolaz, tako da ćemo to, ovo već završavamo i to nam neće biti problem. Ono što je najvažnije i najteže za posao, to je sređivanje onih WC-a, kupatila, one sanitarije, ali tu imamo dobar tempo, mislim da ćemo do te prve naše ovde domaće utakmice da završimo sve. Namera je bila da se promeni i semafor, vidjet ćemo šta se tu dešava, verovatno će i toga biti, možda ne baš za prvo kolo. I potrebno je još da sredimo ove rezervne klupe, klupe za rezervne igrače, dakle tu je obaveza da se postave sedišta. To ćemo takođe ovih dana. A u živu ogradu ste sredili? To je sređeno, gledamo. Prostore i za golova i za terena? Da, i to će, oplevili travu. To će biti još jednom dorađeno, tako da će do prve utakmice biti sve to u redu. Gledamo da ovaj pirotski ćilim, da taj ćilim još malo doradimo, imamo još desetak dana, još nekoliko zalivanja, malo đubrenja, nekoliko valjanja, da to stvarno bude pirotski taj tepih. I ostalo nam je da... Radili ste u Novogradu tamo, zid onaj? One ogradu, onaj zid i sa ove strane i na onom ulazu sa istoka, je li tako? Da, prema Niševi. Uradimo da to je... Dugo se nije ništa ovde radilo, zub vremena je eto uradio svoje. Ali eto, sad radimo na tom malterisanju, sve će se to prefarbati, prekrečiti, ovu tribinu smo prefarbali. Potrebno je gore da se naprave te lože za vas. To sam htio da vas pitam, jel mislite na novinar? Pa mislimo, to ćemo verovatno od ponedeljka ili ako ne bude baš za to prvo kola, ali svakako da se i o tome... A šta je planirano? Već gore postoji onaj jedan pult, potrebno da se on malo izoluje, da se ogradi nekim leksanom, da novinari budu posebno izdvojeni. Odavde će biti službeni ulaz, dakle neće više biti parkinga ispred nekadašnjeg glamiraža. Taj prolaz će biti zatvoren, tu će biti samo parking za službena lica, dakle sudije, gostujući igrači, novinari, gostujuće rukovodstvo i tako dalje. I taj ulaz ide ovde sa ove strane za njih i tu će biti ulazi za novinare. Njihova loža bi trebala da bude gore na vrhu. Napredujemo, pa sad valjda ćemo da stignemo. Mi stvarno radimo, trudimo se. Tu je dosta ljudi i zelenila i građevinska grupa i ljudi sad iz parking servisa. Najbolja namera da pripremimo za početak, a futbaleri posle. Je li došao još neko osim komunalca da malo nešto uradi ovde? Pa dobro, sportski centar je taj koji gazduje ovim terenom i radimo... Šalju pomoć, pripomoć. Radimo njihovo ime, odnosno za njih. Oni nešto plaćaju na ime održavanja, nešto je... Nešto vi častite. Nešto je od nas, nešto mi uradimo, ali eto, mi smo tu angažovani. Vodovod ima obavezu da poveže cijeli ovaj objekat na kanalizacionu mrežu. Radili su, ne znam da li je povezano, znam da su radili na tome
I kažem, ostalo je da vidimo šta će sa ovim semaforom, ali nadamo se da će to biti lepo onako. Ovo drveće je posečeno. Lepo je da na novom semaforu piše 2-0 za domaćina. Da, za Radnički. Evo, mi smo na centru, neka odavde, yes. Koštovići igrači često polaze. Ovo drveće okolo ste i setili. Da, to smo morali iz bezbednosnih, jel se tako kaže, bezbednosnih razloga. Jesu to tražili? Da, to je bilo preveliko, nekih 25, možda i 30 metara, bila su vrlo, vrlo opasna stabla. I to je bio problem, tu su dolazili ljudi iz Beograda koji se specijalno time bave, dakle mi nismo mogli to da uradimo. I potrebno je sad ta velika debla ukloniti, ali ćemo to, kažem, valjda stići do početka. Vi ćete... Sredit ćemo i onaj WC, on će naredne nedelje vjerovatno da se radi onaj prema stadionu, onom pomoćnom jedinstvu, prema stadionu jedinstva. I bio je pokušaj, za sad nismo uspjeli da se jedan WC uradi ovdje kod istočnog ulaza. Problem je oko kanalizacije, septičke jame, ali u nekom narednom periodu možda... Hoćete li srediti ove ulaze kao nekada kod Senjaka i kod Keja da rade za... Da, svakako i te kućice. Za navijača. Jel, kako se zovu, za prodaju karata. Ova ulazna kapija se farba također u žuto, to je zahtev da ona bude vidno obeležena. Tako da napredujemo, eto, šta da vam kažem, bit će to lepo. Koliko se može sa parama i sredstvima kojima raspolažemo, uradit će se dosta. E sad, da li je to baš taj vrh koji bi neko želeo da bude, ali bit će sigurno mnogo lepše nego da, što je. Znamo i još za druge terene gdje ovako nije, tako, ali dobro. Tako, naš će biti bar na nekom onom, pristojnom nivou. Dakle, vi ćete sve uraditi, posle samo na fudbalerima daju gole. Tako, evo da prvo Ćurana tamo malo. Očerupamo Ćurana, pa onda idemo dalje. Za gušu, pa idemo dalje. Jagodina je bivši prvoligaš, dobra ekipa. Vidjet ćemo, ajde. Nadajmo se. Hvala vam lepo. I da ovdje pobedimo Vranje. Nama je domaći da je važan. Sveće. Ovaj naš ovdje je važan, a tamo šta se padne.